Da li volite da gledate svoje igrače dok igre? Pa volim, naravno, nije lako kao ni jednom treneru, ali, je ali stres, se jeste, ali cenim da je roditeljima definitivno teže. Tako da, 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 da mi nekako po prirodi posla smo već i navikli i tako, to nam je prilika da vidimo zapravo šta smo radili, na čemu treba da radimo i kako u kom pravcu treba da razvijamo igru i skupljamo informacije, tako da eto, i ovo je bila prilika da se dobije informacije šta bi trebalo unaprediti u igri svakog od njih posebno. Nikola je po mom utisku stvarno napredovao i vi njega trenirate zajedno sa trenerom Tadijom. Kakvi su vaši, koliko ste zadovoljni njegovim nastupom na ovom turniru i uopšte ove sezone? On je pokazao jedan napredak u odnosu na prošlu godinu. Naravno, nije imao sreće u finalu i zapravo... To je bio jedna dlaka zapravo. Da, falilo je jako malo. Napredak jeste primetan, moraju da se sklope sve kockice, da se poveća satnica, turniri da se igraju redovno, zdravlje da ga služi i tako. Pre njim su ozbiljni sati treninga i unapređivanje igre. Znam da su i u konkurenciji devoja kada je Elena Reljić igrala u finalu. Kako ste zadovoljni sa nastupom i njenim i ostalih? Ona je odlična. Zapravo ono što je naša osnovna ideja ovde u klubu svih trenera da se formira jedna fina grupica dečaka i devojčica koji će se zajedno više trenirati, više provoditi vremena između sebe, da se treneri povezuju i da zapravo uočavamo sve ono što je potrebno da se uradi. Kondicioni treninzi se odvijaju ok, učešće na turnirima, oni su redovni, zdravi su i tako. 16 godina, ne mogu da kažem da je lako, moraju dosta da napreduju, tako da očekujemo da se... Krizne, znači godine, jesu malo krizne godine, oni još pokušavaju možda neki da igraju kako su igrali pre, ali vidim da mi ih podstičemo da igraju mnogo agresivnije, da preuzimaju stvari više u svoje ruke, da odlučuju o tome kako će igrati, da se formiraju, zapravo profilišu kao u skladu sa svojim nekim psihološkim karakteristikama. Eto, to je to i mi ih u tomu i podržavamo. I još samo da pitam, da li biste izvolili možda neke rezultate takmičara iz sajmišta u prethodnom periodu? Pa u prethodnom periodu dobar rezultat je i dobra igra je pokazao Uroš Delić, on je osvojio, isto je igrao sa Nikolom u finalu, tako da, eto, on je dosta dobar ove sezone, nešto je slabije igrao ovaj turnir, ali očekujemo od njega i od svih ovih momaka koji su sad ovde dobre rezultate ove godine. Hvala i srećno u nastavku sezone. Hvala i vama. Šta ima novo u pogledu teniske škole, teniskog kluba Sajmište? Pa teniske škole ove godine krenulo kako treba, imamo otprilike 40-50 polaznika novih, izdvojili smo 15-ak klinaca iz školice tenisa koji su završili prošle godine i ovog proleća smo ih uključili da idu i na turnire Crveni narandžasti i Zeleni nivo. Počeli su znači da se takmiče? Tako je, to je neko novo iskustvo za njih. Tako je, da, još uvijek nema nekih značajnijih rezultata, ali polako iz godine u godinu očekujemo da će biti dobrih rezultata. Da, znam da deca odavde stvarno, evo i Nikola igra finale i to, da. Tako da, znači vi stvarate svoj takmičarski pogon. Tako je, mi stvaramo naš takmičarski pogon i trudimo se da deca ostanu što duže u tenisu. Uh-huh. Znači da ne sagore na samom početku, da se ta i škola tenisa i u tim nižim kategorijama se to dozira na neki optimalan nivo ili nivo za koji imaju deca potrebu ili koji mi smatramo da oni zaslužuju. Tako, tako i treba i mi smatramo u malim igračima. Tako je, i na taj način da zadržimo što duže decu u sportu, odnosno u tenisu i da pre svega oni zavole ovaj sport, a kasnije kad budu već došli od neke starije kategorije, onda već dolazi neka ozbiljnija priča o čemu će vam moj kolega pričati. Hvala puno i srećno dalje. Hvala vama.